Ovaj će bide tret. Ali uvijek si ispod te pazne, sve. Ovo, dobro da se uči. Polehka, ve. Moto je pravo. Nadal ne vidi. Vrijeme je kad je gotovo iskrati. Leći i to na poleka. E, kaj već? Borče! Da. Ti voziš? Da. Brat, ne brze. Brat! Da snimam jedan neiskusan. Da snimam jedan živija. Ili ne? Borče, deka pada? Borče, slušaj! Ej! Evo, stotka pobrzo ne ide me. Spremni si ne. Prošli da li se spremni? Spremni! Ajde, ajde. Pazi. Ajde. Pazi kola sa otvorim. Pa nema da ih čantra. Da gleda, kak je pa neke vidi. Smrzao, zastani, smrzao je kod je. Ništa se ukoči te, zastani. Gleda. Gleda tam je teši, uuuu. Sve mu doje duša, uuuu. Se briši. Moment.